požaru su ljudi. Ja, gore si so. Premijeru. Hvala vam puno. Malkudić. Slovenci i Makedonci uvek braće i na minister za trud. Hvala vam. Hvala vam puno za sve što radite. Hvala vama, imate jako dobre ljude. Hvala, Nam donose voda za jest sve na svakan čast. To su najbolji ljudi. Hvala vam sve što radite. Hvala vam, časni je smo tu. Hvala. Hvala puno. Dobar dan. Ja sam Zoran, hvala vam puno, hvala vam na sve što radite. Ovo je premijer naš. Slovenija i Makedonija bili su još Jugoslavije od vremena, tako posebno bliski, sada evo na teško strelbu za nas. Radimo sve što možemo. Kažeš pa, Slovenci nam spasili selo Romo, već svi znaju to u Makedoniji. Hvala vam. Ja mislim ako bude sve u redu, ga ćemo mi danas tu Daj Bože da bude malo. samo da ne bude vjetra. Ako bude vjetar, će biti veći problem. Da, nadamo se da neće biti vetar, to je važno, zato što vetar je problem, očigledno. Tako je. Ima posao. Vi radite gotovo. Bravo. A kada mi samo Tamo će izrezati Oni se podu već oni su već spremni po neki izlazat na gore. To se ne raztovara voda.